Kako funkcionišete mimo ove škole? Pretpostavljam da je na početku bilo teško adaptirati se na novu sredinu, pogotovo đacima koji su već deo ove škole. Prvaci se adaptiraju na školu, njima sredina manje više nije toliko važna. Kakva je bila reakcija roditelja? Jeste li uspjeli da se adaptirate? Eto, kako funkcionišete sada u ovim velikim školama? A što kažete, prvacima je bilo najlakše, oni već pričaju roditeljima, komšijama da završavaju i srednju školu odjednom. Mislim da je najteže bilo roditeljima što se tiče adaptacije na objekte koje koristimo, iz razloga što se nastava odbija u popodnevnim satima. Nastava počinje u 2:20, završava se negde oko 7:30. Međutim, na inicijativu Saveta roditelja, našu ličnu inicijativu i školskog odbora, evo sada mogu i zvanično da kažem da nam je školska uprava, Ministarstvo prosvete odobrilo skraćenje časova, tako da će se 6 sati u buduće završavati do 19 sati. To naročito je važno za decu koja putuju iz obližnjih sela da bi mogla da stignu na taj njihov poslednji autobus, da bi bili bezbedni i da bi mogli na vreme da stignu kući. To je razlog takođe da poboljšamo tu komunikaciju između roditelja i učenika, jer roditelji nisu imali puno vremena za decu, deca su kasno dolazila iz škole, bili su umorni, sada će malo više vremena imati i roditelji za svoju decu. I na kraju da pomenemo i administrativne radnike, zašto da ne, vi ste u prostorijama saobraćajnog poligona, je li tako? Da, računovodstvo, sekretar škole i ja nalazimo se u prepodnevnim časovima saobraćajno-školskog centra. U toku popodnevnih časova ja moram da budem i u prostorijama ekonomske i tehničke škole, jer ipak su to za nas nove prostorije, novi objekti, tako da dolazi do nekih sitnih problema koja moramo da rešavamo u hodu tamo. Ali pretpostavljam vredi napregnuti se ovih nekoliko dana, ako pomislimo da ćemo za pa nepuna 2 meseca imati potpuno novu školu. Pa ja sam više puta pominjao, ovo je investicija i rekonstrukcija koja se radi možda jednom u 50, 60 ili 100 godina. To će zaista puno značiti za sve buduće generacije učenika naše škole, tako da je žrtvovanje jednog polugodišta u otežanim uslovima stvarno mala stvar za ono što ćemo dobiti.